Nisam željela da se udam. Brak mi nije bio nešto što sam željela. I onda je to bilo vrlo teško, to eskiviranje. Hoćeš da se udaš, nećeš da se udaš. Hoćeš da pođeš nekim, nećeš da pođeš. Izađeš jedan puta, šta ćeš drugi put? Drugi put već neko polaže pravo na tebe, a ti to ne želiš. Nije mi bilo lako. Rođena sam u Beogradu kao Beograđanka. Moja mama je bila Beograđanka, moja baka je bila Beograđanka. Ja sam bila treće dete pa žensko. I onda uvijek su mi govorili, treće pa žensko, imaš najmanje šanse. To nije bilo istina, ja mislim da su ostali moji roditelji živi, da tu ne bi bilo nikakvih razlika. Ali ipak sam osjećala, znate, mali dečko je imao mnogo više izbora, mnogo više bio cenjen nekako u širem društvu, sada kažem. Imali su mnogo više slobode nego devojčice. I onda sam uvijek zavidjela mom bratu što je njemu dozvoljeno da svira u trubu, a ne meni. Tata je bio malo, dok je bio živ, tako malo možda više okrenut dečaku. Ni moja mama, ni moja tetka, ni recimo mama moga muža nisu bile domaćice nikakve. Nisu uopšte umele da kuvaju, nisu se time bavile. Odrasle su u nekim internatima u vreme Prvog svjetskog rata, gdje su se devojke sasvim školovale drugčije, učile jezike, učile muziku, gimnastiku. Bila sam u prvoj ženskoj gimnaziji koja je bila elitna, jedna gimnazija u Beogradu, sa onim devojčicama iz centra. Tu je bilo tako jedno gnezdo buržoarske dece koje se posle razbilo. Posle su razbili te gimnazije na ove druge, pa su pomešali sve tako da to malo ne bude više tako koncentracija neka. Ja sam bila okružena, moja starija sestra studirala medicinu, cijela moja okolina, to su bile uvek devojčice koje su apsolutno želele da nastave školovanje. A i ja da sam završila gimnaziju, ja bi isto morala da se upišem i da studiram 4 ili 5 godina, a moja maćeha nije imala baš mnogo strpljenja da čeka to. Treba da to što pre završim, da me zaposli ako hoću da se udam i da ona ipak završi tu svoju brigu o nama, ako mogu da kažem. Ni moja sestra, ni ja nismo mislila na to kako ćemo se udati, biti domaćice. Mada smo sve to znale, to nije bilo govora da je devojčica to ne zna. Mi smo sve u kući radile. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U 2 riječi sve bi... Ilustracija me nekako zgrabila zbog toga što sam mogla da to radim, a da pritom imam porodicu. Jer to je bilo sad jedno usklađivanje porodice i posla. Mnoge moje drugarice su ostavile svoje slikarstvo kad su se udale, dođe dete, onda znate kako dođe, deca su velika obaveza. Deca moraju da naviknu da i majka ima svoj život. Oni su to prihvatili, znate. On dođe jednom iz škole, ja ga metem na tepih, dam mu bojice, ovo, ono, kaže mama sad mora malo da radi i tako. I nalazila sam načina, ali zato niti sam ja mogla da izlazim, niti sam ja mogla da se šetam po gradu, niti sam ja mogla da idem po nekim bioskopima, pozorištima, što znam. Jednostavno nisam za to imala vremena. Pa znate što, on je isto jako mnogo radio i on dođe mrtav, umoran u 3 sata, odmori se posle radio svoje disertacije svoje i on je puno uradio u životu. I onda nisam na njega mogu da računam da će da mi sad nešto pomaže. To je bilo moje, da kad se deca kupuju, kad ovo, kad ono, dok nisu malo porasli. Suza Sokić mi je stvarno bila jedna draga osoba, jedan ideal. Meni je vrlo sam sretna što sam se kasnije u životu približila i bile smo ovako, ne mogu kažem prijateljice, pošto ona mnogo starija je bila od mene, ali smo imale jedan fini odnos. Ja sam je jedanput napisala da ona njena izložba tamo 50.
51. ili 50. Da mene jako delovalo i onda nisam još išla na akademiju, da me to prosto opredelilo. Pa sam rekla, kad može cuca kao žena da se izbori, da slika, onda ću moći i ja, toliko mi to nešto značilo. Znate šta je bila naša zabava onda? Posle akademije smo išli u pozorište na 3. galeriju, gde su nas puštali. Ja sam celu Beogradsku operu, sve iz onog doba, sve sam tamo odslušala. Uvek smo naravno želeli da izgledamo lepo, da budemo moderne. Međutim, dosta smo bili ograničeni. Na studijama sam imala jednu tako malu bednu penziju i tako dalje. Ali smo se trudile, znate, ipak devojčica ume nekako, ako je bila široka suknja i žipon, pa to su bile tako suknje, žiponi, ovo ono. Volile smo leto. Leti je mogo svako da izgleda lepo, zimi je bilo malo teško, za cipele, za neki kaput i tako dalje. Časopise nisam mnogo pratila, ja sam malo onaj El, pošto je ona moja tetka koja je predavala francuski ponekad imala, pa sam to tako malo pratila, čitala, ali nešto nisam mnogo patila od mode. Posle, kad sam se udala, pa kad sam imala decu, onda nisam mogla da se ništa specijalno oblačim. Kolo srpskih sestara je prekinuto za vreme okupacije, kad su Nemci prekinuli, pa posle i nova vlast koja nije htjela da, to je suviše za njih bilo jedno građansko, šovinističko, ne znam ja šta su mislili, nego su osnovali AFŽ. Sad ja u AFŽ-u nisam radila, nisam ni bila ni dorasla, onda do toga studirala sam i tek sam nastavila mnogo kasnije. Baš i zbog Nadežde Petrović, i zbog moje mame, i zbog moje bake Bose koja je bila u kolu srpskih sestara, koja je negovala ranjenike, pa i čak i prababa Stana imala svoju njenu fotografiju među ranjenicima za vreme Balkanskih ratova. Znači to u tradiciji, ja mislim, uopšte srpskih žena bilo to da daju sve od sebe za vreme tih strašnih egzodusa.